A vi mene, gospođa Smiljka, znate samo iz sudnice? Iz više sudnica. Kako? Pošto sam često zamenjivala druge. Jel' te? A i samoposluge. Pa tako je, tako je. Ako hoćete čovjeka dobro da upoznate, morate prvo da mu uđete u kuću. Da, to je tačno. A kakvu kafu pijete, slađu ili goču? Srednju. Baš kao i ja. Šećera na pola, a kafe puna kašičica. Puna kaže, znate, gorka mi smeta zbog gastritisa, a slatku ne smem zbog šećera. Kipi. Molim? Voda je provrela. O, jest, jest. Tu gore. Ja? Da, i kuću sa bižuterijom i čarape na cvetiće. Ali brzo! Dobar dan. Dobar dan. Izvinite, gde je stara gospođa? Ja mislim da je u kupatilu. A, evo je. Sad će odete. Gospođo Riska, da li biste bili ljubazni da mi vratite dve kašičice kafe? Pa kad si ti nama zajmio kafu? Pa zajmio sam vam mleko. A to je isto? Pa to je malo bolje, komšinice. Dobili ste pola litre mleka, a daćete dve kašičice kafe. Pa sad vi vidite ko će tu bolje da prođe. Daću ti šipak. Kako molim? Pa ti da dovodi ženske, a ja da ih čašćavam kafom, to ne možda bude. Pa jeste čuli ovo, gospodine? Od rođenih usta sam odvajao, a vidite kako mi se vraća. U čemu je stvar, gospodine Ostojiću? Dobar dan, gospođo. O, dobar dan. Ne znam da li me je poznato, gospođo Lola, ja sam pre tri dana vašoj svekaroj pozajmio pola litre sveže kozijeg mleka. Otkud vi kod nas, doktore? Slučajno. Izvinite što prekidam, nisam još završio. Pardon, komšija. Pa sad mi ne moramo da budemo komši, ali mislim dug je dug i treba da se vrati. Sedite, molim vas, doktore. Hvala. Znate kad je vašem neci trebalo mleko? A šta sad vama treba? Da, dve kašičice kafe. Nema nikakvih problema, Ostojiću. Izvinite za trenutak. Izvinite za trenutak. Mislim da ne bi trebalo da bude problema. Izvolite. Za dve kašice kafe dobili ste pola litra mlijeka sveže. U redu je, Ostojiću. I to kozijeg, mislim da je to dobar posao. Ma hoćete vi ovo da uzmete ili nećete? Pa samo dve kašice. Pa uzmite, slobodno se poslužite, pa ćete lepo da vratite. Pa nemojte da bude posla ovo i ono, molim vas. Valjda smo komšije, nećemo na kašičicu da merimo. Hvala, hvala, odmah ću da vratim.